Zdravo narod, Ivan je ovdje i danas ćemo igrati nešto što se zove $1 protiv $1.000.000 automobil. 3 automobila su već spremne za procenu, pa počnemo i da vidimo kome ide koji auto. I na kraju ćemo odlučiti ko je pobednik trkom. Šta? Trkom? Narode, lajkujte ovaj video ako volite ekstremne aktivnosti. Ok, sad odlučimo ko dobije koji auto. Treba mi ovaj od 1 milion. Ja ću ovaj. Ja ovaj. Ok. Dobio sam 100.000. Da? Ne zaboravite da se pretplatite. Šta imam ovde? Dobio sam auto od $1.000.000. Idemo! Pa pogledaj što sam ja dobio od $1. Jako me zanima na što će da liči auto od $1. Narode, kako da se trkamo kad nemamo vozač. Ostavimo to za kasnije. Moguće da ćemo pronaći vozača. Kako uopšte automobil od $1 izgleda? O, dolazi kutija. Evo ga, Edvarde. $1 automobil. To nije uopšte nije auto. Šta? To je to. Ovo uopšte nije ni auto. Nije fair. Jedva čekam da vidim moj auto od $1.000.000. Spremite se sa mnom, narode. 3, 2, 1. Šta? Ovo je moj super auto? Šta je ovo? Sertifikat da sam iznajmio automobil vredan $1.000.000. Narode, mislim da mogu da izaberem svoj auto. Idemo. Moj automobil će da me čeka ovde. Hajde idemo da ga pogledamo zajedno, jako sam uzbuđen. Wow. Jedva čekam da vidim unutrašnjost automobila. Wow. Narode, siguran sam pobedit ću trku, ali jako sam gladan, jer zabranjeno je jesti pre trke. Ok, narode, idem brzo i vraćam se. Narode, kako uopšte da se takmičim sa ovim i da se trkam? Kakvi su ovo uopšte točkovi, kao nekakva daska? Kako uopšte ovo da stavim? Ne mogu uopšte da stanem u ovo. Ovo je tako teško, kako ću ovo da završim? Mislim da su ovo vrata. Pogledajte, narode, kako su samo komplikovano ovo uputstvo. Trebalo bi finalno da izgleda ovako, ali jako je komplikovano da se napravi. Ali će možda vrediti. Ok, nastavimo da pravimo, nemam puno još vremena. Ćao, Edvarde, jako cool auto, jedva čekam da kreneš da ga voziš. Meni neće biti potreban vozač da vozi ovaj auto. Šta je ovo? Ne, uzeo mi je točak, ovo više nije ni $1 auto. Sada vredi 99, kako ću da ga vozim samo sa 3 točka sada? Moj posao je propao. Jedva čekam da vidim auto od $1.000.000. Narode, gde je? Izvinite, da li možete da mi kažete gde je auto od $1.000.000? Čekajte! Osvojio sam automobil od $1.000.000. Gde je? Šta je ovo? Ovde je. O Bože, uplašio si me. Hej! To je bilo nepristojno. Ko je to? To je Tomaso. Hej, druže. Kako ide? Odlično, mislim, pokupio sam auto, vozača, pobedit ću danas. A ti? Meni je sve super, a gde si ti? Izvini, ne čujem te, čujemo se. Narode, plan mi ide očajno, nemam automobil, nemam vozača, ne znam šta da radim. O Bože, on je skoro sve uradio, ja ništa. Gde uopšte da pronađem svog vozača? Nemam ga. Moram da se potrudim, moram da nađem bilo koga. Zapravo, čekajte, imate vozačku dozvolu i odrasli ste, zar ne? Da. Potreban mi je vozač, da li bi mogli da vozite? Da, vozim tvoj auto. Da. Ok, idemo ovamo. Tu je. Ok. Tu smo. Jako kasnim. O Bože. Idemo. Gde je rental automobila? Aha, tamo je. Ne mislim da je ovaj toliko brz. Moj omiljen je ovaj crveni Ferrari ovdje. Hajde da ga pogledamo. Uđemo unutra. Pogledajte sve ovo. Narode, mislim da je auto prebrz. Uzet ću ovaj. Šta je to tamo? O moj Bože, šta je ovo? Ovaj mi se još više sviđa.
Moram ga pogledati unutra. Pogledajte ovo. Izgleda kao metak. Mislim da ću uzeti ovaj. Sa ovim automobilom definitivno pobeđujem. Tomaso Edvarda, žao mi je. Finalni dodir. Baš kao uputstvo. O Bože, zaboravio sam. Imam još samo 17 minuta. Mislim da sam spreman. Uradimo to. Ćao, čao. Ok, narode, moj auto je pozicioniran i trka uskoro počinje. Ostali dolaze ubrzo, ali ja imam problem jer nemam vozača. Vidjet ćemo kako će ispasti, ali to Tomas. Pogledaj auto. Wow. Mada i tvoj je jako cool. Da, ali tvoj auto je mnogo bolji, ipak je to Lambo. Jedva čekam da vidim Edwardov auto. Kako ga je napravio od one kutije. O da. Ali imam problem. Nemam vozača. Ja imam vozača, Ivane. Ok, začekajmo Edwarda i krenimo sa trkom. O, gospodine, stanite. Slušajte, imam auto ovaj ovde i trenutno imam trku. Treba mi vozač. Molim vas, uđite. Potreban mi je vozač. Uđite. Nadam se da znate da vozite. Ne znam, uzmite ovo. Hvala vam puno, hvala vam. O, Našao sam vozača. šta, ne možeš tako da uzmeš stranca sa ulice i da mu daš da vozi Lamba. Ali svakako pobeđujem. Vidjet ćemo. O, Edward je ovdje, vidite njegov sjajni auto. Vidjet ćete vi. Ok, narode, pripremite se za trku i vidjet ćemo čiji auto je najviše cool. Ko stigne do završne linije prvi ima najcool auto. Ja ću pobediti. Ne, ja ću pobediti. Imam najbrži auto. Ok, počnem, imam profesionalnog vozača ovde. Ok, stavimo pojas. Ubeđen sam da ćemo pobediti, narode. Jer znate, imam vozača. 3, 2, 1, idemo. Idemo, pobedit ću. Da li si ozbiljan sada? O, moj Bože. Mislim da ćemo izgubiti. Hej, zbog čega stojimo? Pritiskam gas, ali nigde ne ide. Šta se dešava? O ne! Baterija je prazna. Žao mi je. Narode, mislim da pobeđujem. Mislim da ću pobediti. Narode, rekao sam vam da je moj auto najbolji. Pobedit ću. Narode, ne mogu da verujem šta se događa. Mi samo stojimo u mestu dok Edward ide do finiš linije. Ne mogu da verujem da gledamo Edvarda kako ide do finiš linije i ne možemo da uradimo ništa po tom pitanju. Uradimo nešto, molim te. Hajde. Tomaso, ja samo stojim ovde. Pobedio sam. Čak auto od $1 može da pobedi Lamborghinija i Teslu. Pa narode, hvala vam što ste gledali video. U ovoj trci pobedio je Edward, odnosno njegove brze noge. Ali obećavamo da u sljedećem videu i nekoj budućnosti položit ćemo za automobile i moći ćemo mi da probamo ove super automobile. Pretplatite se, lajkujte, pritisnite zvonce da ne bi propustili nove videe. Ćao! O da!